Dobro veče, nova tura, nova avantura, opet novi turban. Sve nešto novo. Sad i novo jelo. Sad nećemo da jedemo testa, sad ćemo da spremamo nešto postno. Sutra je petak, posti se, jede se posta hrana i ovaj specijalitet će da se zove sarmica u vinovom listu sa heljdom i pečurkama. Za ovaj ručak potrebno nam je naravno prvenstveno list vinove loze. Pošto je zimski period, nema ga svežeg, pa se vade iz zamrzivača. Heljda, crni luk, celer, peršun, paprika, paradajz, beli luk, šargarepa, pečurke, a od povrća i začina možete da dodajete još ono što volite. Sada je neophodno da neke stvari saseckamo, narendamo, a heljdu, pošto nisam ostavila da nabubri, nju ću da prokuvam 5 do 7 minuta. A sad, Hasan seckati. Sada da upržimo luk, prvo crni, a onda dodajemo beli. Kad se izdinstao crni luk, ovako da bude kremast, dodajemo beli luk, a zatim dodajemo povrće i nastavimo da dinstamo uz mešanje. Sada dodajemo heljdu, koja je ili obarena ili je samo odstajala pa je nabubrila. Sad došlo vreme za paradajz i paprike ili ti paprike, pošto smo iz Niša. Kad smo upražili povrće i heljdu, dodajemo pečurke. Dodamo biber i vegetu, onaj suvi začin. Naravno svež biber, uvek. Sad će si motamo sarme. List prvo okrenemo uvek sa ove strane. I onda stavimo kašičicu i po. I više sam stavila. Zamotamo sarmicu i stavljamo u šerpu. U šerpu na dno sam stavila paradajz da nam da lepši ukus. Da ne bismo stavljali paradajz iz flaše. Kad je list ovakav reckav, onda možemo da dodamo još jedan koji će da pokrije rupice da nam ne bi ispadao fil. A sad, evo da vidite kako motam sarmu. Kad god spremam ove sarme, uvijek mi padne na pamet, a što li ne stavim neko suvo mesko, pa se tek onda setim da su posle. Znači sad ćemo da uzmemo šerpu u kojoj smo spremali fil za sarme, dodamo još do 1,5 kašičice vegete, promućkamo i nalijemo. Pošto je heljda dobro ukrčkana
i upržena. Nećemo da krčkamo na ringli, nego ćemo odmah da stavimo u rernu. Da nam ne bi sarme izašle na gore i da se razmotaju, pokrivam tanjirom i nekom džezvom starom prekrijem ovako da pritisne sarme. Sarmice su nam gotove. Možemo da ih poslužimo. Izvanredne su. Sad da si zamezimo. Su lepe pa mirišu. Pošto su sarme gotove, degustator mi pobego. Sad ću si probam sama. Ću vas izvesti. Mnogo su lepe. Ukoliko vam se sviđa ovaj naš video, subscribeujte se na naš kanal pritiskom na ovo dugme i komentare ostavite ispod videa. Prijetno!